U mesnoj zajednici Zvečka glasalo se na nekoliko mesta. Na jednom od njih, tokom prepodneva, zatekli smo veliki broj građana koji su izneli svoje mišljenje o tome šta očekuju nakon 3. aprila. Očekujemo neki boljitak u državi i prosperitet za mlade, za ove momke što su sa nama, tako da, ali verujem da ako ne promenimo ništa, bit će nam bolje svakako. Sve da bude dobro. Meštani Zvečke naglasili su kakvu Srbiju žele. Po meni dovoljno ovako kao što je bilo do sada. Sasvim, sasvim dovoljno. Uspešnu i da si dalje razvija kao i do sada. Kako saznajemo, na biračkom mestu 24 u Zvečkoj do 13 časova izlaznost je bila oko 50%.